Prelazimo na pregled glavnih tema današnje štampi. Gost jutarnjeg programa Bojan Brkić, urednik spoljnopolitičke redakcije RTS-a. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Glavna tema i u vestima, pa tako i u današnjoj štampi, usvojena strategija Evropske komisije za Zapadni Balkan. Jedan od naslova u novinama, između ostalog, tiče se tog roka, uslovno rečeno, Srbija bi dakle mogla do 2025. godine u Evropsku uniju, ali se govori o nekim drugim rokovima, o tome da li su oni sastavni deo ove strategije ili ne. Bez roka za sporazum sa Prištinom, to je jedan od naslova koje možemo izvući, odnosno izdvojiti u današnjim novinama, ali sa druge strane govori se o roku, o 2019. godini, a postoji i odrednica koja kaže da bi odnos između Prištine i Beograda trebalo hitno da se reši. Pa, potpuno si u pravu, to su tri stvari koje svi ovde u Srbiji izdvajaju. Jedna je ta godina 2025. I predstavnici Evropske unije, Johannes Hahn je juče i Federica Mogherini su oboje rekli da 2025. godina nije zakazani rok kada će zemlje Zapadnog Balkana ući u Evropsku uniju, nego je to kao neka odrednica orijentaciono kada bi to moglo da se dogodi pod uslovom da te zemlje ispune sve uslove koje treba da ispune. Šta se ističu kao glavni uslovi? Je li to rešavanje sporova između zemalja susjeda? Što se tiče, oni su definisali nekih šest oblasti na kojima će sad intenzivno raditi po ovoj strategiji. U suštini radi se o sledećem. Treba da se reše svi sporovi između učesnika. Namerno i ja kažem učesnika jer su se i oni juče trudili i to je druga najvažnija stvar ili prva najvažnija stvar u celoj strategiji, da što se tiče Kosova i Metohije nema nikakvih odrednica koje bi prejudicirale budući status. Dakle, oni su se trudili, mada se Johannesu Hahnu u intervju za RTS omaklo da kaže da što se pre dve zemlje dogovore, to će biti bolje za sve, ali inače na preskonferenciji i na ostalim događajima koje su imali, vrlo su se trudili da govore o šest učesnika balkanskih, šest mesta na kojima treba da se razgovara. Čak je Španija uspela da izbori u finišu dogovora, tako da u zvaničnom dokumentu ne stoji skraćenica. Mnoge su diplomate iz raznih zemalja, pošto pregovori sa Evropskom unijom, dakle, nisu samo pregovori, ono što uvek treba imati u vidu, nisu to samo pregovori Srbije sa Briselom i administracijom Evropske unije. Mi zapravo kroz Brisel vodimo pregovore sa svih 28 zemalja, odnosno uskoro opet 20 zemalja članica Evropske unije i iz mnogih tih zemalja dolazile su diplomati i govorile morate da priznate nezavisnost, ipak ćete morati da priznate nezavisnost Kosova. Ovo je sad strategija koju su odobrile sve zemlje članice, inače ne bi mogla da se usvoji naravno i u njoj ne postoji takav zahtev. To je dakle ono što je najvažnije. Dakle, Španija je, da eto kažemo, u finišu izborila izostavljanje roka za Kosovo, odnosno izbačena je skraćenica. Španija je bila, pošto je njima akutno sad vrlo sličan problem, ona je bila najglasnija, ali ima tu još zemalja, pet članica Evropske unije ne priznaju nezavisnost Kosova i oni su svi takođe bili za to da se nikako ne prejudicira status Kosova i da se ono ne spominje kao država koja ili zemlja koja učestvuje u pregovorima. Da, postoji taj zahtev da, jer Evropska unija, kao što uvek ponavljaju, neće da uvozi probleme koje mi imamo između sebe, pa jedna od tih šest pravaca ili smernica koje su najvažnije u novoj strategiji je i pomirenje i rešavanje svih međusobnih sporova, te tako se očekuje da se i u tim pregovorima u Briselu dođe do nekakvog dogovora između Beograda i Prištine koji će posle postati i pravno obavezujući i da se to na kraju, to će se poglavlje poslednje i zatvoriti, to 35. Jasno, govori se o 2019. godini, što je inače i godina u kojoj se završava mandat Evropske komisije, oktobar, je li tako, 2019. A sa druge strane spominje se ta odrednica, kao što smo malo čas rekli, da taj odnos treba da bude, odnosno sporazum, da treba da bude hitno postignut. U kakvom je to odnosu sa inače briselskim sporazumima i već postignutim dogovorima koji nisu primenjeni? Pa, treba da bude što pre ili hitno postignut, tu naravno, s obzirom da tu nema nikakve takođe fiksne odrednice. 2019. godina se opet spominje kao okvirno kada bi to moglo da se završi.
mi imamo taj problem i da ono što je već dogovoreno u Briselu se na Kosovu i Metohiji ne primenjuje, pogotovo kad govorimo o zajednici srpskih opština, tako da se tu postavlja pitanje na koji način će se to sve ubrzati i da li uopšte tako složena pitanja treba da se ubrzavaju, ali da, dakle, hoću da kažem šta je ovo što su i novine izdvojile najbitnije. Zašto je 2025. godina se spominje uopšte? Prvo, mislim da je premijerka Ana Brnabić juče rekla da je predsednik Vučić tražio neki vremenski okvir. Zašto je on jedino važan? Zato što pre skoro 15 godina za Zapadnom Balkanu je obećana evropska budućnost. Umeđu vremenu zemlje se umorile od proširenja, neke zemlje su uvele potrebu narodnog referenduma da bi bilo ko novi ušao u Evropsku uniju. Cilj je počeo da izgleda potpuno nedostižan, što demorališe javno mnjenje i uopšte naroda da se trudi u pogledu evrointegracija. Mislite da je uvođenje roka psihološki moment? Kad posle brodoloma plivate u moru i okeanu, ako plivate i ništa se okolo ne vidi, hvata vas panika i zamor. Ali ako ugledate u nekom trenutku kopno, koliko god ono da je daleko, to daje neku novu energiju. I samo u tom smislu, ja inače nikad nisam bio impresioniran tim rokovima, te i te godine ćemo da postanemo. Ja uopšte i ne želim da mi postanemo članica Evropske unije pre nego što budemo za to spremni. Ono što je najbitnije za izgradnju naše funkcionalne države i društva jeste taj put tokom koje gradimo reforme. I uopšte nije prioritet da se taj put maksimalno skrati pa da mi uđemo kao što su ušle Bugarska i Rumunija, pa im posle godinama posle ulaska govorili da su bili greška, da to nije trebalo tako. Ja ne želim da nama iko ikada kaže da smo greška, želim da uđemo u Evropsku uniju onda kada budemo spremni, onda kada dostignemo njihove standarde, onda kada budemo mogli ne samo da crpemo novac od evropskih poreskih obveznika, nego da nešto tom budžetu i doprinesemo. A to sve se postiže tokom tog perioda. I ja se sad nadam da sa ovom strategijom koja je usvojena i Evropska unija se obavezala da će se više angažovati. Ta pomoć može da bude kroz ekspertske misije koje pomažu u izgradnji naših institucija, u načinu na koje te institucije radu, da šta se postiže, da ulazimo u period kad će ljudi moći u konkretnim sporazumima, u konkretnim stvarima da vide promene u svom životu. Neki već vide, neki sve više poljoprivrednika sad kad su ustanovila agencija za, kako se to zove, finansiranje privrede, pa može da povlači IPARD sredstva i za poljoprivredu, sve više poljoprivrednika koji mogu da se prijave. Spuštaju se cene roaminga. Tako je, spustit će se cene roaminga. Ljudi, dobro, odavno već imamo one projekte obnova škole, izgradnja vodovoda i tako dalje, to su već osetili, ali dalje od toga, možda ćemo u doglednoj budućnosti da budemo sigurni da je u teglici meda med, u flaši soka je sok, a ne da konstatujemo stalno da nije pa nikom ništa. To su te neke promene. To je znači reforme u tom smislu. I onda nije bitno, ako mi uspemo sve to da dostignemo, meni stvarno nije bitno koje godine i kako će tada Evropska unija izgledati. I kako će tada Evropska unija da izgledati. Evo danas već prilike, Johannes Hahn će posetiti Beogradu, prilike da se razgovara o konkretnim sporazumima i dogovorima. Kada on kaže da Zapadni Balkan, odnosno zemlje Zapadnog Balkana, mogu da očekuju pomoć u tim procesima, na šta se zapravo tu misli? Pa kao što sam rekao, dakle, oni su rekli ne samo da će se pojačati ekspertske misije koje će raditi da pomognu da se oni dokumenti iz AKI komunitera tih pravnih tekovina Evropske unije, to su zapravo ogromne količine propisa koje uređuju svaki segment funkcionisanja države. Realocirat će neka sredstva, umirili su svoje poreske obveznike i rekli da neće davati nova sredstva da bi se ostvarila ova strategija, ali će promeniti unutar budžetskih linija nešto kako bi se ovde više osetio podstrek u tim segmentima koje su označili kao najvažnije, a vladavina prava je recimo jedna od tih. Dakle, možemo... Izmeće nam vreme da prokomentarišemo i neke druge teme. Predsednik Vučić je predložio moratorijum na sporne teme pred posetu Hrvatskoj. Između ostalog ističe kako svakako se treba složiti, da treba da budemo saglasni da se ni u čega nismo saglasili kada je reč o prošlosti.
to je sasvim logičan nastavak ove prethodne priče. Ako već imamo novu strategiju Evropske unije koje svi težimo, ukoliko u njoj je jedna od glavnih stvari regionalna stabilnost, uspostavljanje interkonektivnosti, razgovora i pomirenje, onda je logično da mi predložimo da se konačno sa Hrvatskom pomerimo sa te tačke gde večito upiremo prstom jedni u druge ko je koga više i kada ubijao. To ne treba da se zaboravi. O tome, kako da kažem, možemo da pričamo, ali to ne treba da bude prioritet. I jedina tačka svih priča između dve države, mnogo je loše retorike bilo između država, mnogo je loše komunikacije bilo i vidimo ovu posetu Zagrebu sada kao pokušaj da se konačno krene u jedan novi početak, u jedan novi ton. Hajde samo da se složimo da se nismo složili oko prošlosti i o tome ćemo nekad raspraviti, ali ajde sad da pričamo o budućnosti, o ome što Evropska unija zapravo očekuje od nas. Tako je. Mislim da nam isteklo vreme, ali kratko samo tvoj komentar. Da li misliš da će na svetsku ekonomiju uticati dešavanje na Wall Streetu? Nisam baš ekonomski ekspert, ali ono što sam čitao i u stranoj štampi je da verovatno nije ovo druga 2008. godina, nego se radi o tome da je američkoj privredi u posljednje vreme išlo jako dobro, a imali su vrlo, zbog toga što im je prethodno išlo loše, ostale su te niske ili nikakve kamate. Sad kad se vidi da Amerikanci primaju veće plate nego najveće u posljednjih 10-15 godina, verovatno će se povećati kamate i onda investitori su malo oprezni, počinju da prodaju svoje akcije u Americi i zato je krahirala berza, ali evo danas već od jutra s neke vesti da se Wall Street od jutra dosta oporavio. Stabilizuje. Zvučiš kao ekonomski ekspert. Samo zvuči. Samo zvučiš. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa Komentari sa aktualne teme. Mi idemo na kratke reklame pa se vraćamo u studiju. Ostanite uz nas.